Dragi prijatelji, dobrodošli. Paraliza sna je tema i ove epizode. O njoj smo pričali u prošloj, a također ćete i u ovoj epizodi čuti neka od jezivih iskustava naših prijatelja kanala. Na kraju ćete čuti i moju priču, moj doživljaj sa paralizom sna. Svoje priče mi možete slati na mail, Instagramu ili dolu komentarima. Dobrodošli, dragi prijatelji, na Willing TV, mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. Spremite se za prvu priču. Dugo godina sam imala problema sa paralizom sna. Zbog čega je to bilo tako? Koji je razlog? Stvarno ne bih znala. Prvi put mi se to desilo pre 15 godina. Sve je počelo 2007. godine, na moj 23. rođendan. Krenulo je bezazleno, pa se postepeno pogoršavalo. Probudila sam se, bila sam svesna svog okruženja. Dakle, nalazila sam se u spavaćoj sobi. Izgledalo je kao da sam potpuno budna, samo što ne mogu da se pomerim. Vidim sve oko mene, sve detalje u sobi, nameštaj i celu sobu onakva kakva jeste, što me dodatno uverava da ne spavam. Problem je što telo ne osjećam uopšte. Tada sam se prvi put srela sa paralizom sna, nisam uopšte znala šta je to. Dok pokušavam da odgonetnem moje trenutno stanje, primećujem da nešto ulazi kroz prozor. U jednom momentu kroz prozor ulazi para crne boje. Videla sam kako se polako kreće i preplavljuje čitavu sobu. Moja soba je bila ispunjena ovom crnom parom. U sledećem trenutku uspevam da trepnem i na taj način izlazim iz ovog stanja. To je bio moj prvi susret sa paralizom sna. Nije prošlo dugo kada sam to ponovo doživela. Drugo iskustvo se desilo vrlo brzo, u razmaku od 2 nedelje. Ovog puta, pored identičnog osjećaja paralize i moje sposobnosti da sve oko sebe vidim onako kako jeste, iz zida su počele da izlaze neke energetske lopte. Također su se pojavili i čudni geometrijski oblici koji vitlaju i prepliću se i na taj način prave oblik sličan našoj DNK strukturi. Taj energetski DNK, pod znacima navoda, je na kraju tog kretanja i vitlanja doleteo direktno iznad mene. Malo je lebdeo iznad, a onda mi je ušao u grudni koš. Nove paralize sna bivale su sve gore i gore. Dalje iskustva su bila sve više ličila na kontakte sa nekim bićima. Prilikom jedne paralize sna imala sam utisak da neko biće, koje ne mogu da identifikujem niti vidim, telepatski komunicira sa mnom. Događaji su se smenjivali sa razmacima od nekoliko meseci, sve do 2012. godine, kada sam već bila potpuno iscrpljena, otupela i navikla na ta noćna događanja. Poslednja paraliza sna mi se dogodila baš tada. Tada sam uspela jasno da vidim to što me je posećivalo. Već sam se navikla na paralizu sna i na noćne posete, a onda mi se dogodila poslednja paraliza sna. Po prvi put sam videla jasno neki od tih entiteta koji su mi dolazili. Ležao je u dnu kreveta pored mojih nogu, kao da je pas. Onako ukočena i preumorna, to sam i pomislila, otkud da pas spava u mom krevetu, mada nisam imala kućne ljubimce u to vreme. I onda sam shvatila da nije pas u pitanju, kada je iskezio zube i počeo da ispušta zvuke, jako čudne i nepoznate. Sećam se da sam bila iznervirana što je tu i što me budi. U istom momentu je ispustio onaj zvuk i nestao je. To je bio prvi put da se nisam molila, a uglavnom sam se tako spasavala iz ovog stanja. Dovoljno je bilo izgovoriti samo nekoliko reči molitve. Eto, možda je neko imao slične doživljaje ili će nekome biti od koristi moje iskustvo.
paraliza sna više nije ništa neobično. Vidim da mnogi ljudi doživljavaju isto. Meni se to desilo odavno, kada sam se odselila iz roditeljskog doma i kada sam počela samostalno živeti. Imala sam nekih obaveza i nisam spavala dobro tih dana. Mnogi kažu da je upravo to razlog koji izaziva paralizu sna, ali se ja s tim ne bih složila. Te noći sam oko 2:30 otišla na spavanje. Polako sam počela da se uspavljujem, kada sam čula da se nešto dešava oko mene. Čula sam da se vrata sobe, koja su bila iza mog kreveta, počela otvarati. Odjednom je neko snažno lupio vratima. Čujem užurbane korake pune besa kako ulaze u sobu. Ja naravno ne mogu da se pomerim jer sam paralisana. Zaleđena od straha, ne znam jel sanjam ili ne. Međutim, u tom trenutku sam definitivno budna, ali osjećam da taj neko stoji iza mene i gleda me kao da želi da mi naudi. Srce mi udara kao ludo, ne mogu izustiti ni glas. Na mom spratu nije bilo nikoga, na prvom je živela gazdarica sa mužem. Pokušavam da ih pozovem, ali ne mogu. Setim se u tom trenutku da bih trebala da se molim Bogu, jer drugo ništa ne mogu. Čim sam počela da se molim, tada sam opet mogla da se pomeram. Onda skupim hrabrosti i pogledam prema vratima iza sebe. Vidim da su vrata zatvorena. Posle se okrećem u pravcu gde sam mislila da to biće stoji. Okrenem se onda na drugu stranu i vidim da nema nikoga. Ogromno olakšanje. Te noći sam spavala sa upaljenim svetlom. Ništa više se nije dešavalo te večeri. Stalno sam spavala sa upaljenim svetlom. Par narednih noći nisam to doživljavala. Verovatno je svetlo to sprečavalo. Par dana nakon toga, opet isto čujem da neko ulazi, lupa vratima. Opet onaj osjećaj da neko stoji pored mene, teško diše i gleda me sa mržnjom. Tada shvatam jednu stvar, svetlo je ugašeno. Nije mi jasno kako, zaspala sam sa upaljenim svetlom. Dobro znam da je bilo tako. Ujutru gazdarica govori kako je videla svetlo u mojoj sobi i ugasila isto. Nisam rekla ništa. Nisam je čula kada je ušla u sobu. Zašto je gasila svetlo i zašto je uopšte bila tu tako kasno? Nisam znala, ali sam znala jedno, da želim što pre otići iz te kuće. Pronašla sam drugi stan i otišla. Nakon što sam otišla iz te kuće, sve je prestalo. Ova priča je od skoro. Desilo mi se pre nekoliko dana i odmah sam ti želela javiti to što sam doživela. Sve je počelo kada sam pre nekoliko dana bila sa detetom u bolnici. Spavala sam u bolničkoj sobi. Jedne večeri dok sam bila u bolnici doživela sam paralizu sna. Probudila sam se, gledam u polutamnoj sobi. Pokušavam da shvatim gde sam jer mi je sve nepoznato. Posle par sekundi se setim gde sam, pa se smirim. Kada sam htjela da se pomerim, shvatim da je to nemoguće. Tu me je uhvatila panika jer ne mogu uopšte da se pomeram. Dok se borim da pokrenem bilo koji deo tela, primetila sam da neko stoji sa strane. Lagano sam uputila pogled i videla da je to neki čovjek. Pored mene bila je neka silueta, nalik doktoru. Zagledala sam bolje, bio je neki stariji doktor u pitanju, zapravo starac. Mirno je stajao pored mene, da bi posle nekoliko minuta nestao. Nisam znala šta me je snašlo. Iste te večeri sam čula lupanje na vratima. Prošlo je neko vreme od mog pređašnjeg iskustva, kada sam se opet probudila snažnim lupanjem. Opet isto, ne mogu da se pomeram, dok se uporno čuje snažno treskanje o vrata. Uputim pogled ka vratima i ugledam istu onu siluetu, istog onog starog doktora od malopre.
isto kao i malopre, silueta doktora je nestala, a ja sam ponovo mogla da se pomeram. Ovo mi se desilo u periodu kada sam radio u jednoj firmi. Radilo se u tri smene. Za prvu smenu se ustajalo jako rano, oko 4:30, a to sam najviše mrzeo. Za treću ni da ne pričam. Tako da sam u tom periodu bio hronično neispavan. Imam druga koji dosta priča o tome, pa sam od njega prvi put čuo za termin paraliza sna. Nekoliko meseci od kako sam počeo da radim, sam to lično doživeo. Da li je paraliza sna izazvana mojim lošim snom i umorom ili je u pitanju neka viša sila, to ostavljam tvojim gledaocima. Uključio sam alarm i legao da spavam. Uspavao sam se vrlo brzo, pa sam se isto tako i probudio. Tek kasnije ću saznati koliko je bilo sati, par minuta me je delilo od tri. Kada sam želeo da ustanem, shvatio sam da ne mogu da se pomeram. Ovo me je malo prepalo jer nisam znao šta mi je. Što više pokušavam da se pomeram, to me više obuzima panika i osjećam se sve gore. U tom trenutku uhvatim neki brz pokret u sobi. Onda je to stalo na sred sobe, tačno ispred mog kreveta. To je bila neka silueta. Crna, mršava čovekolika figura stajala je mirno, a onda je krenula prema meni. Figura mi je po laganim pokretima prilazila. Popela se na krevet i sela mi na grudi. Osetio sam veliku težinu. Taj crni čovek mi je sedeo na grudima i pritiskao. Kao da me je pesnicama pritiskao, ne znam kako da ti objasnim. Poprilično jako me je drmao, ceo krevet se tresao, a ja sam ostajao bez vazduha. Crna silueta me je gušila. Pritiskala mi grudi dok sam ja ostajao bez daha. U životu se onako nisam uplašio. Iz straha sam počeo da se molim, a to me je spasilo. Crna figura je iste sekunde nestala, a ja sam panično grabio svaki udah. Malo je falilo da se ugušim. Srce mi je lupalo, što od preživenog straha, što od nedostatka kiseonika. Posle toga sam video koliko je sati i da mi je još rano, pa sam se vratio na spavanje. Od tada mi se ništa slično nije desilo i nadam se da neće više. I ova jedna paraliza sna mi je umalo došla glave. Sada je vreme da čujete moju paralizu sna. U prošloj epizodi sam pričao o iskustvu našeg prijatelja koji je video ćebe kako lebdi u sobi. Ovo njegovo iskustvo me je podsjetilo na ono što se meni desilo jako, jako davno. Bilo je pre 12 godina. Bila je to 2010. godina, kada sam još uvek bio srednjoškolac. Bio je zimski period. Sjećam se da je u sobi baš bilo hladno. Noć. Nisam siguran koliko je bilo sati. Negde između 1 ili 2 posle ponoći. Probudio sam se, odnosno probudio me nagon da idem u WC. Kako je bilo hladno, a ja lepo ušuškan u krevetu. Mrzelo me je da ustanem, pa sam odlazak u WC odlagao što više. Otežavajuća okolnost je bila ta što sam živeo na spratu, a WC se nalazio dolu u prizemlju. Onaj WC na spratu još uvek nije bio završen, pa sam morao po hladnoći da silazim čak dole u prizemlje. Odlagao sam što duže, a kada je stomak već počeo da me boli, odlučio sam da je vreme da ustanem. Kada sam se okuražio i skupio hrabrosti da ustanem iz komfora koji pruža topla postelja i suočim se sa hladnoćom, shvatio sam da ne mogu da se pomeram. Ovo me je zbunilo, dobro se sećam svog saznanja da ne mogu da se mrdam. Ležao sam mirno i gledao po sobi, pokušavajući da shvatim moje trenutno stanje. Oči su mi se ubrzo adaptirale na mrak.
Šarao sam pogledom okolo, svuda po sobi, kada sam spazio da se ispred mene, nadomak kreveta, nalazi nešto. Odnosno, da ispred mog kreveta neko stoji. Tu sam već počeo da gubim smirenost. Sad, kada su mi se oči adaptirale na mrak, uspeo sam da razaznam oblik. Gledam pravo ispred sebe i vidim neki crni sako. Taj crni sako lebdeo je ispred kreveta. Ta čudna prikaza nije imala glavu, niti ruke i noge. Kao da je neko na taj sako zakačio nevidljive žice, pa ga poput marionete kontroliše iznad. Ja gledam i ne mogu da verujem šta mi se dešava pred očima. Primetio sam i detalje. Dobro sam spazio da je to bio neki stari, odrpani sako. Toliko je bio odrpan, star i iznošen, da mi je bilo grozno samo što sam gledao u njega. I da, sako je imao izrazito velike naramenice. Tako je leteo prvo sporo, a onda je taj sablasni sako odlučio da malo ubrza tempo. Leteo je polako, kreirajući znak beskonačnosti, a onda je ubrzao. Kada je počeo agresivnije da leti po sobi, više mi ne beše sve jedno, pa sam počeo da se molim. Jedinu molitvu koju sam znao bila je Oče naš, pa sam nju počeo nevešto izgovarati. Kako sam je započeo, nisam ni stigao da izgovorim do kraja. Sako je počeo da leti trapavo, narušavajući onaj oblik znaka beskonačnosti od malopre. Tako se istumbao po sobi, da bi na kraju odleteo u vis i prošao kroz plafon i odleteo gore na tavan. Tada sam konačno povratio kontrolu nad svojim telom. Iste sekunde sam iskočio iz kreveta i otrčao do WC-a. U životu brže nisam stigao u prizemlje. Eto, to je bila moja priča, pa ću vam uskoro pričati još nešto šta mi se izdešavalo. Naša prijateljica u prvoj priči govori o svojim iskustvima sa paralizom sna. Počelo je na njen 23. rođendan. U početku je bilo bezazleno, pa se to s vremenom pogoršavalo sve više. Videla je da je u njenu sobu ušla para crne boje. U drugom iskustvu je videla da su se pojavile energetske loptice, kao i razni geometrijski oblici. Nedugo zatim je uspjela da vidi jasno ta bića koja su je noću posjećivala. To biće ležalo je u dnu kreveta, kod njenih nogu. Šta mislite, šta je prizvalo paranormalnu aktivnost i izazvalo da se pojavljuju ove čudne pojave? Koje je ono biće koje je posjećivalo noću? U drugoj priči naše prijateljice pričali smo o njenoj paralizi sna. To joj se desilo kada je počela samostalno živjeti u jednoj kući. Noću je čula da se vrata otvaraju samo od sebe, kao i snažno lupanje. Također je čula nečije korake koji su se kretali po sobi. Nakon toga je uvek spavala sa upaljenim svetlom, pa se ništa nije dešavalo. Sve dok jedne noći njena gazdarica nije ugasila svetlo. Tada se opet ovo desilo. Tada je osetila zlo prisustvo u svojoj blizini i teško disanje tog bića. Ubrzo se preselila i nakon toga je sve prestalo. Šta mislite, zbog čega se paraliza sna dešavala samo u onoj kući? Da li se u onoj sobi dešavalo nešto što je gazdarica prećutala? Treća priča naše prijateljice govori o njenom prvom susretu sa paralizom sna. Ona je bila u bolnici kada je doživjela ovo neprijatno iskustvo. Probudila se u nepoznatoj sobi, pa je ubrzo shvatila gde se nalazi. Sa strane, pored kreveta, ugledala je da neko stoji. Ugledala je nekog veoma starog doktora, kako stoji uz samu ivicu kreveta. Posle par minuta je nestao. Nešto kasnije je začula lupanje, a onda je kod vrata videla tog istog doktora od malopre, koji je opet ubrzo nestao. Šta mislite, ko je bio onaj doktor? Da li je želao da joj naudi?
U četvrtoj priči smo čuli iskustvo našeg prijatelja. Kako i sam kaže da je u tom periodu bio hronično umoran, ali da i sam smatra da to nije izazvalo paralizu sna. On se probudio i u sobi ispred sebe ugledao visoku čovekoliku figuru. Bila je potpuno crna, stajala je mirno, a onda se polako počela približavati. Sela mu je na grudi i počela ga snažno pritiskati i na taj način mu izbijala vazduh iz pluća. On je počeo da se moli, a ta crna figura je nestala i on je ponovo mogao da se pomera i da diše. Mislim da je ovo sasvim dovoljan dokaz koje sile su u pitanju, ali ću vas svakako pitati šta mislite, da li je u pitanju umor ili su zaista nečiste sile umešane u paralizu sna? Peta priča je, kao što sam rekao, moje iskustvo sa paralizom sna. Zima, hladna noć, probudio sam se i ubrzo shvatio da ne mogu da se pomeram. Gledao sam svuda po sobi, a onda sam spazio da neko stoji ispred mog kreveta. To je bio sako, stari, iznošen sako, koji je počeo da lebdi kreirajući putanju u obliku znaka beskonačnosti. Postepeno je povećavao brzinu, što je mene prepalo. Kada sam počeo da izgovaram molitvu Oče naš, sako je odleteo u vis i nestao. Kao i u prethodnoj priči, biće iz paralize sna su nestala kada bi se započela molitva. Ovo je slučaj i u većini priča. Šta mislite šta je izazvalo paralizu sna kod mene? Šta mislite o svim ovim pričama? Napišite mi svoja mišljenja dolu u komentarima. Iako mnogi tvrde da je paraliza sna normalna i bezopasna pojava, oni koji su to doživjeli se neće složiti sa tim. Iskustva koje ste upravo slušali dovoljno govore o tome šta je paraliza sna. Hvala našim prijateljicama i našem prijatelju na odličnim pričama. Hvala vam svima od srca na pričama koje ste mi poslali. Ukoliko i vi imate neku priču ili znate doživlje vašeg rođaka, prijatelja ili komšije, slobodno napišite dolu u komentarima ili mi pošaljite na mail. Također me možete zapratiti na Instagramu. Slobodno mi se možete javiti porukom i poslati mi vaše paranormalne priče. Dragi prijatelji, hvala vam na pažnji. Nadam se da ste uživali u pričama koje ste slušali u ovoj epizodi. Ukoliko jeste, zamolio bih vas da lajkujete ovaj video, kao i da ostavite svoj komentar. Novim prijateljima kanala želim toplu dobrodošlicu. Ukoliko volite ovakve priče, onda je ovo pravi kanal za vas. Zamolio bih vas da mi učinite uslugu i da se subscribeujete na kanal. Ovo je Vilin TV, a dobro znamo da je to mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. To bi bilo sve za večeras, dragi prijatelji, a mi se vidimo vrlo brzo i družimo uz nove paranormalne priče. A do tada, pozdrav!